mnogi su mi govorili da je nemoguće da ću sutradan imati porodicu, ali to je bila moja najveća želja, da se ostvarim kao majka. Rođena sam kao zdrava devojčica, rasla, trenirala tenis i karate i sa samo 15 godina sam se neizlečivo razbolela, usled čega sam ostala osoba sa 100% invaliditetom. Ja sam verovala da ću jednog dana dobiti bebu, u to vreme nije ni bilo sve ovo što smo sada u poslednjih par godina uradili. Samo treba podići svest o tome, jer svi smo mi ljudi i svi imamo pravo na izbor. I da sam uspela da pošaljem poruku i osnažila devojke i žene sa invaliditetom, jer nakon mene su se mnogi odlučile na taj korak i jako mi je